najavio da će film ići tamo gde nije mogao sada da prođe i evo sad kad si pomenuo Ameriku, samo bi se na to kratko osvrnuo, ljudi dosta imaju iluzije o tome i često su pitali, kaže, pa kako je moguće da su dva kao glavna čoveka u Americi, dva najveća takmaca, jedan ima 80, drugi 76 godina, kako je to društvo, kako oni uspevaju da vladaju svetom i ostalo, ti si tamo i živeo, vidiš kakav je to sistem i ostalo, evo vidimo Trudeau isto kako je prošao sada na ovom G20 samitu sa kineskim predsednikom, bukvalno ga je oterao, da, Xi Jinping. Da li se svet menja? Apsolutno. Dakle, da li sada sve više zemalja, evo vidimo Saudijska Arabija šta je postala i tako dalje, i tako dalje, vidimo da se zaista stvari menjaju. Apsolutno, i mislim da vreme nama ide u korist. Ako se dobro organizujemo, i samo ako se dobro organizujemo, mi imamo tu negativnu crtu, i to govorim iz najveće ljubavi prema svom narodu, ali imamo tu negativnu crtu da ne prepoznajemo kuda svet ide i da u odsudnom trenutku, kada treba da prelomimo da li ćemo da idemo u onom smeru gde svet ide ili ćemo da udaramo kontru svemu tome, ne umemo mudro da procenimo šta nam je činiti. Mi smo 89. godine, kada je pao Berlinski zid, postali potpuno nesvesni da idemo ka monopolarnom svetu. U to vreme trebalo je živu glavu sačuvati. Nekako sačekati pravi moment da se izborimo za neke interese. Ne, mi smo rekli, a sad ćemo mi kontra svega. Ja razumem s jedne strane potrebu da odbranimo i naše interese i sve to, ali mislim da taj moment gde mi nismo bili svesni da moramo da lobiramo u svetu, gde su drugi narodi u regionu shvatili potrebu angažovanja PR agencije poput Ruder & Finn i tako dalje, koji su posle njihovu priču prenosili medijima širom Amerike, Sjedinjenih Država, ne postoji nikakva sumnja da je Amerika imala i svoj interes i svoju agendu po tom pitanju, ali vi morate da se borite. Koju drugu opciju imate? Znači, svet se menja, snage koje su blagonaklone prema nama dobijaju na značaju, ogromne sile po tom pitanju, ali mi ako to ne iskoristimo, misleći da će oni uvek biti uz nas, mi se grdno varamo da ćemo postići neku korist od svega toga. Jer ko će da spreči naše drage komšije da angažuju neke lobističke agencije u Pekingu ili negde i da pokušaju da preokrenu javno mnjenje u korist nečeg drugog? Ko će da spreči Albance da krenu da lobiraju za nezavisnost Kosova u Kini? Ko će da ih spreči? Nije problem to što oni rade, problem je ono što mi ne radimo. To je problem. Što nismo dovoljno dobro organizovani, što ne radimo dovoljno snažno na lobiranju u svetu. Ja to stalno ponavljam zato što to je ono što ja pokušavam da radim kroz filmski rad, da predstavimo našu priču. Istinitu priču, ali našu priču. I to je to. Ako mi to ne razumemo i ne možemo da podržimo kao država, kako očekujemo da će drugi to da razumeju i da podrže? Mi moramo prvo sebe da volimo, pa će onda i drugi da nas vole. Mi imamo malo tu crtu da želimo da nas drugi vole. Želimo da nas vole i Francuzi, i Amerikanci, i Britanci, i Španci, i Italijani, da imaju nekako pozitivno mišljenje. Mi želimo da Zapad nas voli. To se radi ovako. Tako što volite sebe. I borite se za taj stav. Ako to nemate, nemojte se čuditi što će da nas svi mrzeti.